Poštovani prijatelji, dobro veče. Nedelja, 18 časova, volim da pogledam na sat, na kanalu Grand Narodne televizije. Moja večerašnja gošća je apsolutno po vašem ukusu. Slovi za jednu od najlepših Srpkinja, boga mi ovako devojaka u jugoistočnoj Evropi, ali osim sjajnog stasa, lepog lica, slovi za jednu od najboljih mladih pevačica uopšte u bivšoj Jugoslaviji. Pritom, svi je na estradi vole, kažu da je veliki laf, veliki drugar, ja to mogu da potvrdim zaista, a i vi ćete se složiti sa mnom čim čujete o kome je reč. Moja večerašnja gošća je Milica Todorović. Ćao, Mico! Zdravo, Veca, hvala ti na ovako lepim komplimentima, malo si me sad postidela. Što? Mislim da se ne vidi ovo. Ja to stalno govorim u ovoj emisiji. Ja volim da pozovem ljude u ovoj emisiji koji imaju šta da kažu i koje cenim i poštujem i privatno i poslovno. Kada je o tebi reč, nisam ni malo servilna, to je prosto tako. Svi koji se bave ovim poslom, i tvoje starije kolege, tvoje kolege koje su podjednako sa stažom tu kao i ti, te jako vole, vole te ljudi iz medija. Volimo i mi tebe. Jeste. Ali znaš kako je teško da te vole ljudi iz medija i da te vole i, ne znam, starije kolege i mlađe kolege, jer ste vi svi negde konkurencija, a kažu da na javnoj sceni, odnosno na estradi, vlada tu neki mulj, da je tu nešto čudno, čudno, ali s tobom nije reč. Normalno da se ponašaju i ja mislim da će sve biti okej. Jeste, Mico, ti si puno radiš, baš. Dosta radim, ne možemo da se nahvatamo već nedeljama za ovu emisiju. Jeste, kad god poštovani gledajci je pošaljem poruku i kaže Milice, hoćemo sad da snimam, joj, ne mogu, snimam ovo, nisam tu, idem na koncert, ne mogu, imam koncert. Ali evo, konačno smo se našle. Hvala ti što si me pozvala, to je divna emisija. Tamam posla, bit će mi zadovoljstvo. I u stvari, ja osluškujem svoje gledalce i oni uvek kažu, sad ja komuniciram, snimam, znaš da društvene mreže su vrlo aktualne i sama se aktivna tu, i onda oni si, kad će Milica, kad će Milica. Ja se govorim, pa hoće, ali pre zauzete. Evo me, stigla sam. I odmah oni meni kažu ovako, nemoj slučajno da je nisi pozvala. Jako, ma nije svoj, i na kraju umalo da ispadim ja kriva što tebe nema u emisiji. Ja se izvinjavam što do sad nisam uspjela da dođem, ali sam zaista puno radila. Ovo Vesna je već objasnila da sad ne dožimo. Evo, sad ćete imati prilike da čujete svašta nešto o meni. E ovako, Milice, ti si puna energije, puna si, prosto kad god uđeš u neku prostoriju ti je napuniš. I ne postoji mogućnost da ti uđeš, a da neko ne pogleda, jer prosto imaš tako, imaš to nešto. Ja sam ceo život takva. E, to me zanima, jesi od uvek takva? Od uvek sam takva i nikad nisam voljela mrgude. Uvek sam izbjegavala takve ljude u svom prisustvu, u svom društvu. I generalno me i društvo jako volilo zato što sam ceo život, da kažem, pozitivno luda. Volim da se šalim, non-stop se smejem i jednostavno sam takva. Takva mi je mama, takva mi je tata i takva mi je cela porodica. Kako si bila beba? Mama kaže da to je genijalno što kad god me neko pita kako si bila kad si bila mama, ja kažem, kad si bila mala, ja kažem, pozovite moju mamu pa je pitajte. I onda ona uvek kaže, ona, kad se me doneli iz porodilišta, bukvalno je spavala po 12 sati. Znaš kako se male bebe bude noću, nemirne su, ne znam, imaju grčeve i tako dalje, šta se ide uz to. Kaže, ja priđem onako do kreveta da vidim da li dišeš, čoveče. Toliko sam bila mirna i kaže da sam bila neverovatno dete. Uzem igračku jednu i sednem ispod stola i tako okrećem po 3 sata. Bukvalno sam nisam čula ispod stola, ali sama, uvek sama. Znači, uzem neki predmet i tako ga okrećem, razgledam. I ne čujem se. Hoćemo da kažemo kako se zovu tvoji tata i mama? Mama Jasmina, tata Milan. Sada da nabrajamo. I imaš dve rođene sestre. I brata. I brata, pardon. Velika je familija. Starija sestra Jovana, mlađa sestra Anđela i stariji brat Vladan. Dobro. E sad, kako je bilo odrastati u mnogobrojnoj porodici? U stvari, šestočlano, je li tako? I razlika između vas je po nekih 4-5 godina, je li tako? Kako je bilo odrastati i kako se uopšte moglo nametnuti da se čuje tvoj glas? Ti jesi lajava i pričljiva, ali znajući tvoju mamu... Da, kad si bila mala, bila si ćutljiva, to sad rekla. Tad sam bila ćutljiva. Tad je glavnu reč vodila starija sestra. Jovana. Da, ona nije zatvarala usta. Ali generalno i dan danas je kod nas u kući uvek ludnica. Mogu da zamislim kad se svi okupite u Kruševcu. To je haos. Još sad sestra kad dovede klince. Ne znam se ko se sa kim svađa, ko se s kim ščupa. Ali stvarno haos. I onako sam vidio mamu kako se okrene, uzima cigari i kaže, ja idem kod komšinice. Da, ali ja verujem da ona uživa. Više ne mogu. Da, ja verujem da ona uživa. Vi sada ne živite u Kruševcu. Ti si se ocelila zbog posla. Sad je svi nedostajemo. Da, Jovana takođe. A sestra i Vladan?
mlađa sestra studira u Jagodini, a brat Vladan je u Kruševcu, on radi. Znači samo je on praktično u Kruševcu, ali ste vi svi otišli, vas triju zapravo otišli iz Kruševca. I aj mi sad pričam malo o tom periodu. Kako je bilo odrastati? Kako si bila dete, u smislu bila si dobra, ali kako si bila prema bratu i prema sestri? Jesi bila ono, ako me ne vodiš u grad, reći ću mami da si, ne znam, ovo, ili jesi bila tuži baba? Ne, ja ne znam kako sam se toliko promenila, da sam sad toliko brbljiva i... Tad sam bila jako mirna, zaista. Kad sam bila mala, uglavnom je mlađa sestra bila na mene. Ne može, ako ima Milica, hoće da imam ja. Brat je isto miran, dok je starija sestra tu negde kao anđela. Najmirnija sam dete bila, to sigurno, možeš da pitaš moju mamu. A kad si Milice shvatila da, je li to počelo u osnovnoj školi ili pre škole da znaš da pevaš? I ko je to primetio uopšte, da si ti muzikalna i ne samo da znaš da pevaš, nego da si prosto talentovana, jer ti nekako i glumiš, i crtaš, i pevaš. Pomenuh malo pre one kasete, pa ja znam sa kaseta, možda sam imala godinu dana, ako ne i manje. Dragana Mirković se puštala po ceo dan, ona je tad bila jako popularna, najpopularnija kod nas. Ja se držim za krevetac i još uvijek ne znam da hodam i čujem Jeleni košu te ljube i ovako gledam u TV i onda posle 2 godine, 3 godine, 4 godine sve što je podsjećalo na mikrofon sam ja uzimala u ruke i imala svoju tačku, plesala, džuskala, pevala. Tako da sam bukvalno od malih nogu pokazivala interesovanje za muziku. Da, ali kogod je gostovao u ovoj emisiji, a bavi se muzikom, svi kažu da su jako voljeli da pevaju, ali da su to činili krijući se, recimo stani iza vrata, pa onda peva. Da stidljivi su bili. Nisam se, ja nikak... A ti ne? Ne, ja sam, mene su pokojni baka i deka vodili na more kad sam imala 3 godine. Toliko sam bila dobra da su me mama i tata svuda puštali sa njima. I ja sam svoj sladoled svaki dan zarađivala tako što sam pevala Gori more tope se planine, pesmu Željka Žašića. To su bili neki naši prijatelji i onda svaki dan Mica, može ona pesma? Može. Gori more, evo sladoled. Svaki dan sam tako zarađivala za sladoled. Ali samo tu, a? Samo tu, ništa drugo pevala. A jesi li od malena znala da ćeš biti pevačica, da ćeš se baviti muzikom ili si kao i sve devojčice volala da budeš princeza, pa lekar, pa učiteljica, pa ne znam? Ja sam od malih nogu govorila da ću biti pijanistkinja. Nikad pevačica. Ne znam zašto. Volim taj instrument od malena i sviram ga i dan danas. Naravno da sam volila da pevam. Prijavljivala sam se na razne karaoke takmičenja. Ali nikad nisam imala neke afinitete da sad budem na javnoj sceni. Ali ja to odoh ja u pevačke vode. Ali čekaj, Milice, to je kasnije, kad si već odrasla i kad si ti znala šta ćeš sa sobom i krenula da se prijaviš na takmičenje. Ali to, ta neka osnovna škola, kakav si bila đak, kakav si bila u školi i kad je došlo do promene da ti od jednog stidljivog devojčurka postaneš lajavica? Ovo je jako bitno. Pa možda neki period, da kažem, 4., 5. razred, to je već nisam dala na sebe. Znaš, onaj period kada dečaci zadirkuju devojčice da bi obratili pažnju na njih, pa te gađe olovkama, gumicama, ne znam. Mene su gađali zelenim šljivcima, pa jedan drugar dobio cilj u glavu. Gađala si ga ciklu? Ne ponosim se tim. Ja sam bila prava muškarača, ali ozbiljna muškarača. Ja sam trenirala sve muškobaljaste sportove. Rukomet, judo, košarku. I sama sam se sa dečacima družila. Znači, niko nije smio da me pipne bukom. E, onda mi je bio neki, da kažem, period gde sam se ja pripremala, kao da sam znala šta će da sledi. Onda kad je došlo pevanje, takmičenje i tako dalje, znaš već kako to ide u škole. E, ti si pevačica, ti si ovakva, ti si onakva. Šta si rekao? Sad čekaj me dole, sad ću ja zapet. Ja sam se toliko tukla, ti ne možda shvatiš. Pre 2 godine nastupam ja u Budvi i dolaze jedan dečko i kaže, ćao Milice, ja kaže, zdravo. Ja sam Branko, cigle, volki oši. A jesi li ti nekad izvukla deblji kraj? Jesi li Jasmina morala da te vodi na ušivanje posle tuče sa dečacima? Ne, uvek su oni išli na ušivanje, nikad. Stvarno, Milice? I drugarice sam tukla redovno. Za kosu pa? Ne, za kosu, ono pesmica. Muški? Muški si se tukla? Zato što nisi dala na sebe? Nisam dala nikako. A jesi li ti nekad... Živac sam bila. Jesi li ti nekad bila ta koja inicira tuču, svađu ili bilo šta, nešto vezano za... Nikad. Ne, samo si se branila. Ne, ja sam uvijek gledala svoje posle. Znači, ja sam mirna, ja sam u klupi, ne, me diraš, neću da te dir. Ali onda vidim drugaricu kako me gleda, pa komentariše s drugaricom. Ja sam samo kad ne bila, znači, ne problem.
aj sačekaj mi ispred. I oni da svi sačekaju ispred. Ja, ne porazim sa time, bilo sam nema veze, ali bila si dete, nema veze. Ali čekaj, Milice, ti kažeš sačekaj mi ispred i oni te zaista sačekaju ispred i ti ih istamburaš i idete svi kući. Da, da, redovno. Jesu tvoje roditelje pozivali u školu? Ja mislim da je mama bila jednom, ali ništa strašno, pošto sam drugaricu jednom udarila ovaj, pa sam joj napravila masnicu na oko. Dobro, ćemo se izvinimo sad svim drugaricama i drugarima iz osnovne škole što si ih tukla. Ja se svima izvinjam što sam se tukla. Ako gledate, drugari, Branko, tebi ti izvinjam za taj ožljak, ali nema izvini, ožljak ti je ostao. Ali to je super, uvijek će ga sećati. Jest, jest. Nije ga udario bio kol nego Milica Todorović, to je ipak vrlo važna stavka, znaš, zamisli da si niko danas. Da, sam može da kaže, ja vidi, ovo mi napravio Milica Todorović. I deci i unucima da priča o tome ko je to uradio. Da, da, da. Dobro, a kad si shvatila da si devojčica, da nisi dečak, nego da si ipak jedno lepo, mlado i atraktivno stvorenjice? E, onda se to jako promenilo kad sam krenula na takmičenje za Zvezda Granda. Imala sam 12 i po ili 13 godina, ne mogu se tačno da se setim. Ja sam bila sva hiperaktivna, ali opet kad sam došla na tu audiciju, kad sam videla Sašu Popovića, Anu Bekutu, ne mogu se setim ko je još bio od pevača, nije bitno. Samo oko je nešto preseklo i onda sam se ovako povukla u sebe i svako naredno snimanje sam ja gore, dok se spremamo za emisiju u Šmikirnici, se povlačila u sebe, bila sama, jer nisam volala, pogotovo i da slušam te priče, to su onako razni tračevi bili i svačega zaista ima na estradi, ja nisam volala da ulazim u to. A kako je došlo do toga da se prijaviš na audiciju? Bila si koji razred? Sedmi? Šesti? Sedmi. I kako je došlo do toga? Mama me odvela na audiciju. Sedite vi kod kuće i gledate... Možda to glupo zvuči, to si pričala, to jeste tako. Pa dobro, ko će te odvesti kad imaš 12 godina? Mama me odvela, ja sam slušala samo stranu muziku i zabavnu muziku i nisam bila baš ljubitelj narodne muzike. Jesi znala uopšte šta su Zvezde Grande? Pre tebe je bila jedna... Znala sam i onako nisam baš bila ljubitelj tog takmičenja. I onda je mama rekla, sina, ajde pošto ti lepo pevaš, ajde odeš na audiciju. Ja sam rekla, ja neću da pevam narodnu muziku, ja hoću da pevam stranu muziku. Ona je naravno znala da toga lepa nema. I rekla, ne, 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 ajmo samo ti da probaš. I ja sam probala, jednu jedinu pesmu sam znala narodno, to je bila pesma Beograda Cvice i Polje Jagoda Dare Dubomare. Otpevala, prošla i sve to tako neko krenu. Ja sam Milica, imam 13 godine, dolazim iz Kruševca. Jednom sam probala te tvoje usne očemera. I ko će ovo ludilo da otera? Jednom sam probala iz srca da te izbrišem, a svako proleće na tebe miriše. Gde si bila kad te Dejana zvala ili tata i mama? Mene je Saša zvala. Stvarno? Jest. Ja sam pakovala knjige za školu. Išla sam prvu smenu. I zvoni mi telefon i ja pogledam Saša Popović. Nije mi bilo dobro uopšte. Mica, Brenna i ja smo dugo razmišljali, pošto ja prvi krug nisam prošla, sam bila stvarno jako mala. Mala, da. Da. Ti si veliki potencijal i mi smo odlučili da ti prođeš dalje. Ja kako mi je to rekla, ja sam ispustila one knjige i rekla, mama, tata, ja sam prošla dalje i to je tako bilo. I onda? Onda si morala, takmičenje je iziskivalo da ti putuješ, ali tako, iz Kruševca zajedno s tatom, mamom. To je bilo jako teško, zaista. Bilo naporno, da. A naročito ti si dete, a naročito što voliš stranu muziku, pa sad kao... Jel ti prijelo to? Posle prve emisije su pretpostavljene već komšije, drugari iz škole, već su krenuli da te prepoznaju i da znaju da si ti takmičiš. Pa sigurno da da, ali ja se nikad nisam nametala. Sad ja dođem u školu i da se pravim važno, ne. Ja dođem u školu najnormalnije i dođe razni i donesem mi čokoladu. Čestita Milka što si prošla prvi krug, pa onda, ne znam, profesorica srpskog jezika i tako. Podržavali su me zaista svi. Da, morali smo stalno da putujemo autobusom, bukvalno svaki drugi, treći dan. Ja sam tada išla u školu i bilo mi jako teško da izostajem iz škole. Naravno, nismo bili finansijski potkovani i to je bilo jako teško. Onda, kad sam se ja takmičila, nismo imali sponzore kao što sad imaju Zvezde Granda za garderobu, za frizuru, sve smo morali sami da nalazimo. Tako da je zaista bilo jako teško. Hvala moje mami koja je ona stvarno onako kao muški je sve to izdržala i bila je pravi laf i izvela me na pravi put.
Jeste, da, ona se baš se trudila da ti slučajno ne primetiš, ja se sećam tvog takmičenja, da slučajno ti ne odustaneš ili zbog, recimo, na kraju krajeva u to vreme se zaista teško živelo u ovoj zemlji. Apsolutno su svi onako imali problem sa financijama, pa je bilo i vrlo nezgodno, trebalo je se obući, jel tako, za svako takmičenje, yes. I haljinu i šminku, yes. I sve. Tako da je tvoja mama stvarno ja i tata. Ja moram da kažem nešto, pošto se mnogi devojke danas stide gde se oblače, ne treba da se stidite toga. Bitno je ko ste vi, šta ste i kako se osjećate, a ne šta ste obukli i da ste obukli ovakve pantalone ove marke ili ne znam. Hoću da kažem da sam se ja za prvo takmičenje otišla u kineski butik, to jest butik kineske robe i tamo našla stvar. Što uopšte nije sramot. Što bi bilo sramota? Najnormalnije, hoću zbog ovih mladih devojaka jer slušam... Apsolutno. Kupila se evo kod Kineza, kako te nije sramota da uđeš. A što da mi bude sramot? Nikad me nije bilo sramota, niti se toga stidim, evo sad javno kažem. Ja sam se tako oblačila i nikad nisam imala problem sa tim da ću imati, ja ni dan danas, da ću imati nešto firmirano ili ne. Lako je tebi kad si lepa ko lutka, pa možeš i džak, pa baš te briga. A bitno je kakav ste čovjek. Šalim se, naravno, razumem šta si htjela da kažeš i apsolutno si u pravu. E sada, ti si iz one generacije Jadranka Berektarević. Jovana Pajić. Nenad Ivanović. Moj prvi momak. Saša Ivanović i ja, Crna Đelić. Da. I od svih vas nekako mi se čini da ste Jadranka, Jovana i ti jedine se ostale u poslu, jesu i ovi momci, ali s oni čini mi se nekako povukli, vi ste se baš afirmisale. Naravno... Valjda to nekako publika bira. Da, i publika je birala. Jeste, Igran produkcija stoji za vas, pa je nekako to bilo i očekivano. Ali Milice, ti si prvi ženski pobednik u Zvezdama Granda. Još niko, još nijedna devojka nije pobedila. I još je tebi bilo teže, prvo bila si jako mlada, a drugo tada ta druga generacija nakon Tanje, Slavice, Baneta, Steve, Nemanje i Darka nije imala svoju emisiju, nego se bilo u okviru Grand Show, da, bilo je teže, dosta teže. Jako je bilo teško i finale je bilo na Tašmajdanu, ali tako? Jeste. To mi opiši. Ti si bila, koliko si imala godina? 14. 14, i po. Takmičenje je bilo u julu, a ja sam te godine u oktobru trebala da napunim 15. Haljina se spremala, sve za finale. Nije to bilo kao dan danas, veruj mi. Ja sam tada živjela kod Jovane Pajić, ja je pozdravim puno ovom prilikom. Kako sam ja našla haljinu? Na mene je tada sponzorisao jedan butik iz Kruševca. Oni su bili jedini koji su me... To je kasnije, kada se takmičenje već, pretpostavljam... Ne, do finala, iza finala. Dobro. Jedini butik koji je primio mene i mamu, uopšte da uđemo u butik, jer kad god smo nas dve spomenule, da li biste nam izašli susjed da nam pomogli toliko garderobi i tako dalje, svi su rekli ne. Tako da, to su Peđa Andrijana, ja ih pozivim ovom prilikom i zahvaljujem se. Ja verujem da danas svaki butik u Kruševcu žali što ti nije pomogao tada, verujem, danas. Da im je krivo, ali dobro, šta je tu je. Nije ni važno. Nije ni važno. Eto, samo želim da se zahvalim tim ljudima jer su mi stvarno pomogli u tom trenutku. Naravno, Dejanu Frizeru moram i to izviniti da spomenem. Slobodno sve, pa to je tvoj život. Jer to su ljudi tad koji su mi stvarno pomagali kad ja stvarno nisam imala para za sve to. Trebala je lepa haljina i lepa frizura. Dakle, ja sam uzela haljinu od njih. Nikako to specijalno biranje nije bilo. Ali je bilo veliko uzbuđenje jer je na Tašmajdenu tad bilo oko 17.000 ljudi do 20.000 ljudi. A Tašmajdan tada je primao mnogo manje, ali je ozbiljno se pretilo da će se Tašmajdan srušiti te godine kad je bilo finale. Jer je bilo stvarno... To je nevjerovatan osjećaj bio. To je kao košnica. Ja kad sam izašla na binu, mislila sam da ću da propadnem, ali čim sam počela da pevam, trema je nestala. Nevjerovatno nešto. Evo sad izađem ispred toliko ljudi, ne znam da bi... Mislim da bi mi se glas stegao. Baš sam pre neki dan gledala svoje neke stare snimke. Tek kad sam imala 14 godina, sa Tašmajdana, kad sam se takmičila i razmišljam koliko tad nisam imala treme, koliko kad si dete uopšte ne razmišljaš o nekim posledicama, nemaš... Zato što nemaš odgovornost. Tako je, tako je. Hiljadu razloga je, ja tražim jedan da bih volela te, pa makar bila anđeo, sama na skupu srama. Ja sam ladno izlazila onako na binu i pevala te pesme kako znam da ih pevam, nisam se trudila.
To je genijalno. I? Proglašenje pobednika? I... Meni je prvenstveno bilo jako zabavno sve to. Sa leve strane su bili Kruševljani, ne znam, sa desne strane iz Batajnice koji su podržavali, ne znam, Saša Ivanovića, koliko se sećam. Na svakoj strani, po jedne strani Tašmajdana je bila jedna velika ekipa koja je držala transparente i navijala. I bilo mi jako zabavno, onako da sam pevala, moji čarapani su nosili bele majice i transparente. I bilo je jako veselo što je meni bilo onako, da kažem, bio mi jedan povod da uopšte ne razmišljam o kraju što će se desiti posle tog pevanja, koje ću mesto zauzeti, ne, nisam uopšte imala to u glavi. Ali, boga mi, kada se Ines prozvala, moramo nju da pozdravimo, kako ne, Ines je, sjajna da. Ines, kada nas je prozvala i kad je počela da čita glasove, tu je već bilo, ima tog snimka na YouTube-u, Aca Ranđelović i ja smo se uhvatili za ruke. I tad se desio jedan mali peh, gde je Ines pogrešno pročitala, pa je Jadranka Brektarić misle da je ona prva. I onda sam mi rekla, dobro, ja sam treća. Nekako kao da mi je pao kamen sa srca. Ne, molim vas, Jadranka Brektarić je treće mesto. Ali drugo mesto je, ne znam, Aca Ranđelović i prvo mesto Milica Todorović. I ja sam pitala Acu, ja? A on je rekao, jok, ja! Sad ne znam da li je bio ljubomoran, jer sam šalio. Ne sećam se te rečenice vrlo dobro. Ja sam ovako, na ivici zapašam, ja, jok ja. Pobednik ove godine, kandidat broj 2, Milica Todorović! 26.854 vaša glasa. I Aca Ranđelović za samo 21.542 glasa iza nje. Vredna aplauza, bravo Milice! Milica Todorović, Zvezda Granda za 2005. godinu. Tako da je zaista jedno prelepo iskustvo. A tata, mama, sestre? Mama je pala u nesvest, ja mislim. Pa je ujka prskao vodom da je povrati. Tata je flegma, ja sam na tatu. Svi su bili, naravno, cijela familija. I kad se završilo finale, čekali su mi ispred Tašmajdana i... Fenomenalan osjećaj, zaista. Da, i tada... Ali niko od nas... Izvini što te prekide. Niko od nas zapravo nije ni bio svesan šta dolazi kasnije. Koliko mora da se radi na sebi, koliko mora da se vežba. Ti misliš pobedio, sam mislila pobedila sam i super. E onda su tek došli emisije, pa snimanje pesama. Pa obaveze, da. O tome ćemo kasnije, naravno. Ali htela sam da kažem da je tada krenuo zaista, ja volim da kucam u drvo, ne znam da li znaš u ovoj emisiji, to ja uvek kucam tt, da ne čuje zlo. Volim ja. U ovako galopirajući si krenula ka vrhu, zaista mi je drago zbog toga. Ja kažem, jeste uz pomoć Gram produkcije, ali opet da ti nisi bila takav kako jesi, da oni prosto prilikom castinga nisu prepoznali da ti imaš to nešto, što ja kažem, kad uđeš u prostoriju puna te, zaista, ne može čoveka da ne pogleda u tebe. I zaista do dana današnjeg to ide kako treba, evo i sa poslednjom pesmom Konačna odluka na Gram festivalu si onako stavila tačku na i. Nema tih para da osmeh sakrijem sa lica. Ceo svet sam pod štiklama, ceo život na iglama. Donesi piće curama, neka vide svima svakoj po tri. Prvu pijem da započne noć, drugu pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi stare, za ljubavi nove, sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo i da jesi, briga me. Po tri pića za najlepši sto, ako nekom smeta, ma briga na za to.
noći. Vidjet ćeš samo da me nemaš. Ceo svet znam pod štiklama, ceo život na iglama. Pa donesi piće curama, neka vide svima svakoj po tri. Prvo pijem da započne noć, drugu pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi stare, za ljubavi nove, sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo li da jesi, briga me. Po tri pića za najlepši sto, ako nekom smetam, a briga nas za to. Štiklama, zeo život na iglama. Tako nesi piće curama, neka vide svima svakoj po tri. Prvu pijem da započne noć, drugu pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi stare, za ljubavi nove, sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo li da jesi, briga me. Po tri pića za najlepši sto, ako nekom smetam, a briga nas za to. Drugu pijem da započne noć, drugu pijem da nisi više moj. Treću čašu za ljubavi stare, za ljubavi nove, sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo li da jesi, briga me. Po tri pića za najlepši sto, ako nekom smetam, a briga nas za to. E sad, mene zanima, ti si na takmičenju za Zvezde Granda se prvi put i zaljubila onako stvarno da imaš dečka. I to je Nenad Ivanović koji se sada, Milica, i oženio. Oženio i dobio sina. Ćemo da mu čestitamo. Možemo, ali ja sam već čestitala. Ja se čujem sa njima, daj sa mamom i sa sestrom. Nenad je divan momak, predivno peva. I ja sam ga tad stalno terala, daj snimi nešto. Ali on je jako stiljiv, jako povučen i jako samokritičan, zato i nije hteo da snima nešto, tako da, eto, sad se posvetio porodičnom životu, to je bila moja prva ljubav. Ali to je stvarno bilo tvoje, to je tvoj zapravo prvi dečko. Jeste, prvi dečko, mi smo bili 4 godine zajedno. Da. Ti u stvari, Milici, imaš 3 momka, ti nemaš, ovo ti je treći. Prvu pijem, drugu pijem, treću pijem. Jeste, pa to kad sad malo razmislim, dobro, do duše i mlada si, imaš malo godine, ne možeš sad imaš 100 momaka, kako. E sad, u tom periodu kad ste se Neša i ti zabavljali, svi su znali da ste vi, mislim, vi ste naravno to i javno se zabavljali, ništa to nije bilo krišom, i svi su blagonaklono gledali na vašu ljubav i negde se očekivalo da ćete vi zajedno karijera. Međutim, ti si Nešu vrlo brzo prestigla, ali si u tom periodu, kada si raskinula s njim, imala jedan... Pa da, to je zdravstveni problem. Imala si problem sa, verovatno kad si od deteta kretala da budeš devojka, imala si problem sa anoreksijom ili bulimijom, ili imam pravu informaciju? Imala si problem sa ishranom kada si se... Pa nije baš bila anoreksija ili bulimija, ne znam kako se pravilno kaže, bulimija, jel? Samo je bio problem sa ishranom. Ja sam generalno jako emotivna osoba i ja sam vaga rak i to je, ja mogu da se izrazim, zeznut znak. Sa žene pogotovo. I taj period, da kažem, kad sam raskinula sa Nenadom, mi je bio jako težak i mogu da kažem sam upala u jednu emotivnu krizu gde se meni verovatno nervoze ili želu da smanji ili ne znam, nije, nije htio da prima hranu. Malo sam jela, dosta malo. Imala sam 48 kila. Bila jako mršava, nisam mogla da se ugojim nikako. Ali, Bogu hvala, sam bila zdrava. Dobro, da, da, samo prosto... Nije mi uticalo na zdravlje. E, onda sam upoznala Radeta Kovačića, gojela sa 12 kilograma. Što će reći da ti on zapravo pomogao da prebrodiš sve to, i anoreksiju, i bulimiju, i bivšeg dečka. I vratila si se nekako na... On je veliki gurman, on voli da klopa, i to je bilo... Kad sam počela sa zabavljanjem s njima, ja, kako si mrša, Mico, hoćeš malo ovog, Mico, hoćeš malo ovog, ja, pa ajde, malo po malo, malo po malo. I ja sam se, volim da kažem, razjela i sad ne mogu da stanem. A nije, nego pretpostavljam da si... I sad jedem badem. Da.
Reći ćeš nam posle na kraju emisije o tome. Nego, hoću da kažem ti, imala si emotivnih prepreka tada. Onda si se zaljubila u Radeta i pretpostavljam da je to negde sve onako pao kamen sa srca. Krenula je i karijera kako treba da ide, ljubav. Sve ti se neko kockice kao mozaik lepo složile i otud verovatno i organizam je odreagovao. Pa, ali molim te da kažeš tim mladim devojkama da kada je reč o ishrani da vode računa, pošto su dijete nešto što je strašno, je li tako? Ja nikad nisam držala dijetu i nemojte to da radite. Morate da slušate svoj organizam, to meni mama stalno priča. Nemoj protiv svog organizma, hranite se, ali hranite se zdravije. Ja vam to pričam, ja to ne radim. Pošto ne mogu da stignem zbog mnogo obaveza i zato što mnogo radim. Jedem uveče da sad ne razlačim. Da, hranim se nezdravo. Da, hranim se nezdravo, uglavnom nemojte držati dijete, samo se hranite zdravije. Ali ti se hraniš nezdravo zato što radiš posao koji radiš, pa je prosto očekivano i da, jer ne možeš, ti završaš nastup u 4 ujutru. Ja ne mogu da tražim cezar salatu u 4 ujutru, nego kebab ili pljeskavicu ili tako nešto. Tako da sad... Pričat ćemo o tome posle kako se hraniš. Nego, Milice, gde si ti upoznala Radeta? Gde beše, čekaj. Ne znaš gde si upoznala Radeta? Znam. Samo da setim kako se zove. Nije li bitno, na jednom splavu u Beogradu. Ja sam nastupala sa Sašom Kovačevićem. I onda je došao Trepko. Ovako trepno dva puta. Za gledalce ćemo reći da je Trepko... Rade Kovačević. Rade Kovačević, da. Ti si ga zvala Trepavice. Trepavice, da. A si se odmah zaljubila? Odmah. Na prvi pogled. Na prvi pogled? Jeste. Bio mi onako jako sladak i... čupava kosica, krupne oči, lep osmeh. I nekako... Ne znam da li se to desilo sa Bobanom, kad pružiš nekome ruku da ti pukne samo. E, tako se i meni desilo. I dobro, koliko je trajala vaša ljubavna priča? 4 godine. Vi ste i, boga mi, i živjeli zajedno jedan period? Pa da, ali onda je veza morala da trpi zbog posla. Ona jednostavno je na drugu stranu i prosto je došlo do, kako da kažem, različitih životnih interesovanja. Putevi su nam se razišli i zato smo se... rastavili, niko nikog nije tu ostavljao. Mi si dan danas čujemo, Rade divan momak. O svim bivšim momcima. Stvarno reći hvala, ja su zaista divni momci. I sa njim, eto, 4 godine veza. A kaži mi, u tom periodu kad ste se zabavljali Rade i ti, je i tvoja karijera zaista onako krenula jednim ozbiljnim putem. Mislim da je on negde i uticao na izbor pesama koji ćeš pevati. Jer čini mi se da si nekako skrenula iz tih nekih, ili si možda samo porasla, iz tih nekih dečjih pesmičica odjednom si počela pevaš divne, pa jedno ljubavne i pesme. I svi smo se zaljubili u tebe tada. Jedno i drugo. Ja sam tada imala 19 godina kad sam upoznala Radeta, pa sam normalno počela ja da rastem i da sazrevam. Ajde da kažemo da mi je neka ta prekretnica bila, pesma sa Bila Kim, koju mi je Rade napisao za... drugi ili treći grand festival, ne znam tačno. Sa Bilo Kim, on je pisao muziku, je li tako? Ili tekst? Kako? Šta je pisao? Muziku i radio i aranžman. Aranžman. Da. A tekst? Tekst Nikola Rumenić i aranžman Dušan Alarić. I da kažem da je to moja prva onako ozbiljna pesma koju sam ja otpevala, gde su svi bili zabezeknuti. Pa ti možeš da pevaš i ovako nešto, a ne samo tra-la-la-la-la, te brže pesmice. Što je meni bilo jako čudno, jer sam ja od uvek voljela da pevam balade i teške pesme, ali nisam ih snimala do tad, pa narod nije imao prilike da čuje. A nisi ih snimala zbog svojih godina, mladih? Zbog godina, naravno. Nisam mogla sa 15 godina, 16 da pevam sa Bilo Kim, da se sutra probudim, samo teba i tako dalje. Naravno, i čelnici Granda su uticali na izbor naših pesama. Davali nam dobronamerne savete da treba da pevamo nešto što je srazumno našim godinama i zbog publike koja nas prati. Dobro, što je potpuno u redu, jesu. Naravno. I mislim da nikako nisu pogrešili. Te pesme koje sam tad snimala, ja i dan danas pravno nastupim. Dan danas su hit pesma Uporedi me. Moja prva pesma, Lična karta. Pesma Zašto cura sedi sama. Reci ja. SMS. Dobro, to su sve hitovi. Bilo neko hitovi. Jesu, to su pesme koje svi znaju. Ne možeš da kažeš da... Bez obzira što su bile dečije pesme. Ali su, shodno tvojim godinama, nekako bile potpuno u redu da ih ti pevaš. Jeste. Danas možda ne bi bilo u redu, zato što ti danas... odrasla devojka i prosto je, ti se veruje kada pevaš. Ne mogu to još uvek da shvatim. A reci ti meni, ti 4 godine zabavljanja sa Radetom, družila si se i sa njegovim bratom Sašom Kovačevićem. Kako je izgledalo to vaše prijateljstvo? Pošto znam da i on tebe puno voli i dan danas, bez obzira na to što radi i ti više niste zajedno. Čujemo se dan danas. Nas dvoje smo se toliko slagali, on je jedan divan momak i toliko duhovit.
ti ga isto privatno poznaješ, i on ne može da se ne voli. Yes. On kad se nasmeje, onako on i da pogreši, on i kad je kasnije, gde god da smo išli, šta god, ja mu samo kaže, bole. Izvini, žabice. I ja se to isto. To je kraj. Oni su tebe svi zvali porodična žabica, je li tako? Ne znam zašto to je Rade jednom lupio i eto, to je tako ostalo. A ti si Saleta zvala Bole, a Radeta Trepko. Jeste. A oni se već zvala Bole. Da, moram zbog gledalca da znaju ko je Bole, ko je Trepko, ko je žabica. Zato moram mi da se sad zapao jezik, jer više ne znam... Da. Ne znaš ko je ko, da. Koga sam kako zvala. Da. Ovaj, on je jedan jako talentovan momak i drago mi je zbog njegove karijere i vole ga ljudi. A kako vam se nikad nije desilo? Kako vam nije palo na pamet nikad da snimite duet, vas dvoje? Ili možda nije kasno za tako nešto? Pa mi smo i pričali o tome, ali nije nikad kasno. Mislim da bi se on i dan danas složio sa tim. Samo eto, nekako ja sam radila svoj posao, išla na jednu stranu, na drugu stranu i nekako nismo se ni uskladili. A mislim da bi se jako dobro složili zato što su nam energije iste. Mm-hmm. I nas dvoje kad se sastavimo, to je ludilo. To je bio, uvek je bio haos u kući. Mi smo stigali žmurke, šuge. Ne možda shvatiš. E, jel ti si puno radila? Tada je krenula tvoja karijera zaista ozbiljno profesionalno u smislu da zaista imaš nastupe petak, subota, nedelja, petak. Ja volim da kažem u ovoj emisiji često da, ne znam, Bane Mojićević, Aleksandra Bursać i ti ste zaslužni za to što je cela Crna Gora u braku. Jer nekako, svako, kogod se od tamo ljudi, ne znam, venčava, oni su želeli da im vi pevate. Od, ne znam, vrhuške u Crnoj Gori do najobičnijih ljudi. Jeste, koji... ali to je išlo tako... spontano. Spontano što odradiš jednu svirku i onda to ide od usta do usta. Najbolja reklama. Tako su nas ljudi zvali, nismo se mi sami nametali. Ali generalno kolege vole da se zezu sa nama na tu temu. Da, 10 sad... Crnogorci jeste uzeli državljanstvo i tako da. Jeste, skoro pa da dobijete državljanstvo koliko ste često u Crnoj Gori. I ti si zaista puno putovala. Rade je vezan, njegov posao je vezan za Beograd i on je se bavio muzikom u svom studiju i mnogo je statičniji u odnosu na tvoj posao. Je li to negde bio kamen spoticanja u vašoj vezi? Ne znam. Mislim da ne. Jednostavno smo počeli da drugačije razmišljamo. Ne znam ja kako se to desilo. Eto, kao što rekao, počela sam dosta da radim. On je radio u studiju. Nije to nama smetalo ni u početku veze. Hoću da kažem na to što je on statičan bio kući. Da, ne mislim da je on statičan, nego njegov posao je takav. Zahtevao je da bude u Beogradu, a tvoj da putuješ po svetu. Nije. Misliš, razdaljena je to. Nije to bio problem. Jednostavno sam ja počela mnogo da radim, mnogo više i on. I onda smo sve to samo tako... Udaljili smo se, došlo do nekog nerazumevanja, ali eto, jako mi je drago što smo se fino razišli. Nije išlo, pa pobogu. Ostali smo jako dobrim odnosima. Da, ali vi ste se razišli, ali niste vi se razišli pa ste prestali da se volite, pa ste sad prijatelji. Vi ste se razišli volećite se, a voleli ste se. Jesmo, zato smo i pravili pauzu, ja nisam imala partnera dugo, on mislim da još uvek ni nema. Partnerku. Jednostavno, voljeli smo se jako, zaista, ali kad ne ide, ne ide. Da, i onda smo možda seli, popričali, možda je bolje dalje da prođu emocije, ali emocije kad tad prođe, ali moraš sa nekim da se dobro slažeš da bi to nadalje dobro funkcionisalo. Jeste. Ti si jedan izvestan period bila tužna, što se videlo i u tvojim pesmama i onako i u nastupima. Nisi to ni pokušavala da sakriješ, Milica? Nisam trebala da pokazujem. Zašto? Ne znam. Eto, sam mi je krivo. A zato što su posle to iskoriste, evo, Milica, pati i tuguje, napravili su od mene jadnicu. Ali ne, nisi ti jadnica, ti si... Ja sam uvek otvorena i ne volim da se foliram. Jeste, ali... Ta sam gostovala, izvini što te prekidam, gostovala po nekim raznim emisijama gde ja ne mogu da glumim da sam srećna. Ja sam jednostavno bila utučena tad i takav mi period bio. Ali to je tvoj život i to je prosto normalno. Bilo bi strašno da si se, jer ti onda ne bi bila ti onda bi bila zato to neka druga Milica. Zato kažem da ne volim folirante i ne volim. Tako je. I tako da uopšte nisi jadnica, nego si samo završila jednu fazu u svom životu, nije ti u tom trenutku bilo dobro. To se videlo na tvom licu i svaka ti čast na tome što si takav čovek. Što ne kriješ ništa i kad je dobro i kad je loš. I stvarno ti svaka čast na tome. Hvala ti, Veca. Come on, hands in the air, wave around like I just don't care.
party people, come on, hands in the air. Wave around like I just don't care. Alelelelelele. Htela sam njega, ko zvezda s neba, pao je gde treba. Alelelelelele. Za mene pravi, patru zapali, đavole mali. Ma, niko ne zna kako tajnu krije, a prsti mile mu haljini od svile. A ona samo igra bez pardona, ko zlato sija, devojka iz snova. Ti moje zlato, ti moje zlato, ti moje zlato. Peče svima šta mala ima, a oko nas sve gori jako vatra živa. Naše tajne skriva, soba puna dima. Alelelelelele. Htela sam njega, ko zvezda s neba, pao je gde treba. Alelelelelele. Za mene pravi, vatru zapali, đavole mali. Ma, niko ne zna kakvu tajnu krije, a prsti mile mu haljini od svile. A ona samo igra bez pardona, ko zlato sija, devojka iz snova. Ti moje zlato, moje zlato, ti moje zlato, ti moje zlato. Ljubi, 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 ljubi me ona, ljubi me, devojka iz snova. Ljubi, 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 ljubi me ona, ljubi me, devojka iz snova. Za tobom radit ću sve, sve što želiš ti, ljubit ću te do zore ljubavi. Za tobom radit ću sve, sve što želiš ti, ljubit ću te do zore ljubavi. Došao jedan lep period u tvom životu, potpuno nov. Znaš kako kažu, posle kiše uvek dođe sunce. Rade je zaista sjajan momak. Imali ste vašu ljubavnu priču koja se završila, ali si ti onda upoznala Miloš. Jeste. I jako se zaljubila i vratio se osmeh na lice. I to je krenula španska serija. Dobro, španska serija je krenula nevezano za Miloš i za tebe. Španska serija je krenula zbog interesovanja ljudi, jer prosto ti si javna ličnost. Pa kaže, ja sam se prosto uvek pitala zašto nisu pisali o meni kad sam bila sa Nenadom toliko. Zašto sa Rade to? I onda mi kažu kolegi, pa zato što imaš hit. Jedan pa drugi. I onda je to valjda tvojim kolegama interesantnije, ali oni samo rade svoj posao i pišu ono što narod traži da pročita. Tako ja to razumem i... A na kraju krajeva ništa tu nije ni ružno. Miloš je momak... Pa bili su neki ružni naslovi gde meni nije bilo baš prijatno, ani mojim roditeljima, zato što nikad se ranije tako nešto pisalo o meni. Pa mi je zaista bilo jedan period onako malo... Sam bila tužna i prosto nisam mogla da shvatim, ali onda sam rekla pa to tako mora. Prosto to je tako i novinari tako funkcionišu, to je novine, izdanje, štampa, žuta štampa, narod voli to da pročita i to je tako. Ali to ništa nije ružno što si ti počela da pričaš. Miloš je bio oženjen, on se razveo. I to nema veze s tobom. Kao što si ti imala svoj život pre Miloša, tako i Miloš imao svoj život pre tebe. I onda ste se vi završili svoje životne priče ranije, sreli, upoznali i ludo zavoljeli. I Miloš ti je vratio osmeh na lice. Jeste. Ono što je jako interesantno je to da smo on i ja dva različita sveta.
Miloš se bavi muzikom, ali na potpuno drugačiji način. Hoćemo da kažemo čime se on bavi. On pleše od svoje 11. godine. On je svetski prvak u svim plesovima. On je pozorišni reditelj i svašta nešto. Jako talentovan momak. I crta i piše. I tu ste se negdje pronašli. To je bila ta crta koja nas je vezala. Ta kreativna crta i umetnička crta. Kad si shvatila da si se zaljubila u njega? Vi ste se upoznali i družili. Kad si shvatila da... Eto, sa Radetom se to desilo na prvi pogled. A sa Milošem? On se meni dopao na prvi pogled, ali nekako sam imala gard i on prema meni, jer on ne sluša narodnu muziku, ne voli tu žutu štampu koju sam pričala malo pre. I sve ovo što ovaj moj posao, da kažem, tu ružnju stranu nosi sa sobom. I onda on gledao na mene onako, ti si pevačica narodne muzike. Nije baš hteo da mi se približi, ali smo kroz konverzaciju shvatili da imamo tu zajedničku umetničku crtu i tako smo se izbližili. Shvatio je da je pevačica samo zanimanje, a da je Milica nešto drugo. Jes, rekao mi je, kaže, ja ne mogu da shvatim da kolike sam predrasude imao, kakva si ti zapravo osoba. I on je zavolao ono što sam ja, a ne ono čime se bavim. U stvari i to je zavolao, naravno, uz mene. Da, je li Miloš zaslužan za to što kada si na Grandovom festivalu pevala Konačnu odluku, po prvi put si pesmu i odglumila i donela. I onako u studiju smo se svi rasplakali. Je li uživo to zaista bio onako emotivni jedan udarac? Jak? I ti si se rasplakala, Eco, moramo da kažemo. Jesam, stvarno jesam. Videla si me odmah nakon nastupa. Da. Zaista je i sve u studiju, sve članove žirije i zato je pesma tako visoko i pozicionara, a i gledoci pored malih ekrana su to zaista doživjeli. Jer on zaslužen za to. Jeste. Neko mora to da ti pokaže. On se čovjek time bavi i zna kako to funkcioniše i u svetu. Pustio mi je par spotova stranih izvođača gde niko kad peva ne radi ovo i ovo. Rekao mi je, te dve face ne postoje. Neću da otkrivam trikove. Dobro, nemoj. Ali mi je rekao da moram da uđem u pesmu i da gledacima prenesem ono što pevam i ono o čemu pevam u pesmu. Tako da sam ja 10 minuta pred nastup stavila jednom ćošku i čekala ovako da dođe red na mene i koncentrisala se na pesmu i ušla u tu tužnu priču i tako sam izašla na binu. Nije postojao ni žiri, ni niko. Takođe mi je on taj savjet dao da ne gledam sa strane, da fokus bude samo kamera i gledaoc, da mu to prenesem. Tako da, zaista mi je pomogao. Puno što se toga tiče, nismo ni vežbali dosta. Vežbali smo pola sata. Bukvalno pola sata. I on mi je rekao da sam jako talentovana i da kad bi vežbala možda svaki dan, svaki drugi dan, da bi to bilo mnogo, mnogo, mnogo bolje. Pa da, jesi zaista talentovana. A kako izgleda sada tvoj život s Milošem? Sad još više radiš nego što si preradila. Puno, puno, puno. A do duše i on čovek ima svoj posao. Imate li vremena? I on putuje dosta. I on putuje. Imate li vremena jedno za drugo? I jel vežbaš sa njim možda neke nastupe, neke tačke? Jel ste spojili lepo i korisno? Naši gledalci Miloša, tvog dečka, dobro znaju zato što je on u jednom periodu bio i član žirija u Zvezdama Granda i onako prilično profesionalno, nekad strogo, nekad šarmantno, nekad opravdano, u svakom slučaju, onako kako treba je savjetovao, odnosno kritikovao. Jako je strog i jako pravičan. Ali strogost i pravičnost je nekako idu jedno s drugim. Isto. Da, bolje nego da lažno govori, ja to ti je super, a da ne valja. On meni ne kaže, meni sta pesme ne sviđa, to neću ti proći. Ali ja, naravno, ja ga ne slušam, uvek slušam sebe. Spojili smo lepo i korisno. Uvežbavamo samo te neke tačke kad treba da se spremi za neku emisiju, ne baš stalno, pošto ja zaista nemam vremena, ali bih voljela da malo češće vežbam sa njim u sali i sigurno i korisnije i za emisije na televizijama i za pevanje uživo. Jesi li ti njega uvela u tvoj svet, a on tebe u svoj? Koliko se njegov svet filma, režije, plesa razlikuje od tvog? Pa razlikuje se to u tom smislu što se tiče javnog eksponiranja. On prosto nije mogao sebe da zamisli bilo kojim novinama, da vidi natpis njegov ime i prezime, da vidi svoju sliku, da se gleda u emisiji, nećemo sam da spominjamo koje. Bio je veliki šok za njega, zato što on to nikad nije živeo. Sad se već navikao i ja sam ga uvela u priču da
to je tako, to tako funkcioniše i nervirao se dosta, ali sad je ovaj mnogo bolja situacija. Dobro, šta on kaže na tvoj angažman zajedno sa Stevom Anđelkovićem u čuvenoj operi i Emir Kusturica i Goran Bregović i kako već se to ide? Šta kaže Miloš na to, jel gledao? Pre neki dan mi je rekao, jel moguće da imaš DVD-a da mi nisi donala? Ja sam skoro zaboravila da mu to pustim, samo sam puštala neke inserte sa YouTube-a. Ovaj, naravno da mu se to ovaj, dopada, oduševljenje time i jedva čekam da mu pustim da i on pogleda to. Da. Kako je došlo do toga da baš Kusturica izabere tebe? Audicija se održavala u Beogradu. Uh-huh. Žika Jakšić je nazvao mene i Stevu i ne znam, još puno pevača je bilo na toj audiciji. Nazvao je rekao, Nele Karlić pravi neku audiciju za operu, pa ako hoćeš odi na tu i tu adresu. Ja sam rekla, pa Žiko, ja ne znam da pevam operu. Nije mi glas školovan za tako pevanje. Ne, ne radi se o tome. Dobro, okej, ja sam tada otišla sa prvim momkom, Nenadom. Evo mi je tad bio velika podrška za taj projekat. Otišla sam na audiciju gde su me oni pitali da li znaš da pevaš Đuđev danas? Rekla, naravno. I ovaj, otpevala sam ga onako narodnjački sa sve ukrasima, trilerima. Gde su oni mi rekli, može sve to, ali da izbaciš sve te ukrase, da sve bude ravno. Nije problem. Ja sam tako i otpevala i oni su bili, wow, ovo je super. Ja nisam znala ni šta pevam, ni gde sam došla, ni zašto sam došla. Samo su rekli, primljena si, važi. Drugi dan, zove mene Stevan Đeković, idemo zajedno na audiciju. Šta i ti si prošao, ja sam prošao, ajmo zajedno. Važno je da kažem gledacima, izvini što te prekidam, da ste Steva i ti jako, jako dobri prijatelji. Od tada sam počeo da se družimo, da. Od tada. Vi ste sada kao brat i sestra. Bukvalno. Nekako mi je, kad vidim tebe, nezamislivo mi je da Steva nije tu negde i obratno. Kad vidim njega, obavezno si tu. On ti je najbolji drug. Najbolji drug. Dobro, pričat ćemo o njemu onda kasnije. Drugarica jedina. Odeš ti sa Stevom na tvoju audiciju? Prođem i onda su nam oni rekli počet ćemo sa muzičkim probama, da čujete koje su numere u pitanju. A kakav je tvoj utisak kada ti vidiš Neleta Karajlića, kada vidiš Emira Kusturicu? To je potpuno drugačije. Ženo, ja nisam nikog znala. Dobro, znala si ih po čuvenju. Nisi ih poznavala? Jesam po čuvenju, da. Ali, znala sam likove sa TV-a, ali ko se čime bavi tačno u tom okolju? Nisi znala koliko su veliki zapravo? Nisam znala koliko su veliki zapravo. I zato mi je bilo... Svetsku zvezdu onda u studiju večera, da. Šalim se. Ne baš. Šalim se, ja znam koliko, s obzirom na to da sam deo Gram produkcije, znam koliko je to bio zaista veliki, veliki korak za vas dvoje i koliko je to doprinelo tome da vas
ljudi zaista cene i vole, i ljudi koji se bave umetnošću u smislu filma, muzike. Pravi glumci su rekli da ste Steva i ti zaista odlično to odradili. Nije lako glumiti i pevati. Ne, hoću da kažem da uvek postoji ta predrasuda. Mi kad smo ušli u ceo taj projekat, pa vi ste pevači narodne muzike. Pa šta? Svi imaju nekako taj gard da, da smo mi nedovoljno talentovani ili ne znam zašto je to tako, ali Stevan i ja smo razvili te predrasude. I znaš šta je sreća? Mogu da kažem tako, jel? Možeš slobodno. I znaš šta je sreća što si porasla i sazrela, inače da je bilo u onom periodu kad si bila mlada, kad oni kažu vi ste pevači narodne muzike, dobili bi batine. Dobili bi sigurno ili ciglu glavu. Tako da je odlično što je bilo, pa šta samo kako, i da razbiješ. Kako ja zaključila, ovo je savršeno. Da razbiješ predrasu, da jeste. Nego da se vratim na Miloša. Sada vi živite, prošli su svi oni natpisi. Hoćemo da ga pozdravimo. Da ga pozdravimo, jeste. Prošli su ti novinski natpisi, prošlo je to medijsko, Miloš je oženjen, nije oženjen, nije važno. Sad ste vi u jednoj mirnoj luki, mogu slobodno tako da kažem. Bog, kako hvala. Izgleda vaš jedan dan, Miloševi tvoj, kada ne radite? Kako to izgleda? Moram da se nasmijem, izvini. Često komentarišem on ja koliko nemamo zajedničkih tema zapravo. U stvari ja njega uvodim još uvek u moj svet i on mene u svoj svet. On meni priča o filmovima, o knjigama, o predstavama. Gde su meni svi ti nazivi i natpisi kao da slušam kineski. Ali mi je to zaista fenomenalno i prelepo zato što je to nešto novo u mom životu i volim da, da učim, uvek volim da se nadograđujem i slušam ga, ali nekad kažem, joj, izvini, meni se spava. Da. ne mogu. Pričam i o ezoteri, ne znam, o raznim sferama. Ali lepo se slažemo. On je skoro uzeo gitaru i počeo da svira, ja sam uzela i klavir. Tako nekad uzmemo i sviramo zajedno. On mi pušta naravno razne filmove, razne crtače, pošto se i time bavi. Bavi se sinhronizacijom i radi sa stranim firmama. Trenutno radi na projektu Tom i Jerry. Radi predstavu po crtanom filmu. I gostovali su po Dubaju, Saudijskoj Arabiji, da ne dužim. Tako da je njegov svet mnogo lep i mnogo kreativan. I počeo sam i stripove da čitam, čoveč. Jeste. Dobro, i to je treći dečko i neka ostane na tome, Milice, sad si već odrasla devojka, nema više zezanja, nekako kreći lepo karijera. Ja ne mogu da planiram. Nemoj ništa da planiraš. Nego ovako lepo kreni da živiš, da uživaš i karijera i dečko i sve ide super. I imaš sreću, to ću još jednom reći, da su ti sva tri dečaka, momka bila zaista sjajna. I Nenad i Trepavica, koga puno volim, i Miloš su zaista sjajni. I kada su ti momci u pitanju, imaš super izbor i neka to tako ostane. Nemoj više ništa da diraš. Ne, ja neću da diram, ali ja kažem čovjek planira, Bog se smeje. Dobro, jeste. Nikad ne volim da planiram. Nemoj da planiraš crtanje. Ti si ozbiljan umetnik. To je počelo od toga što ti, ne znam, nacrtaš oko, tako što pričaš telefonom ili čekaš u redu na avion i crtaš oko i nos i usne i sad ti ozbiljno crtaš. Ti si kupila... To je počelo... da kažemo, u periodu kad smo se radi ja rastajali. I ja sam nekako, volim samo da gledam razne priloge na YouTube-u kako se šminka. Gde je meni sa strane izašlo, preporučujemo kako da nacrtate realistično oko. Ja kao, ajde da probam. Uzela olovku i tako nešto kao živrljala. I to je baš bio Rade. A to ste i nacrtala? Kažem, ma daj, ne laži. Ja, majke mi, evo sad. Bole, dođi da vidiš što je Saša Kovačić. Bole, dođi da vidiš što je nacrtala Mica. I tako je to mene povuklo i nadalje. E onda kad smo se rastali, kad sam upala u neku tugu, onda sam baš se predala tome i prenosila svoju tugu na papir. Imam dosta crteža iz tog perioda. I zapravo nikad nisam ni znala da znam da crtam. Nikad nisam ni pokušavala. Sad otkrih da je to. Imam smisla za to i... Žao mi je što ne više vremena da se tome posvetim. Ministar, ti si kupila čitavu opremu za slikanje. Jesam, i placno, i četke. Ali nije to bitno. To je više moj hir. Bitno je kakva je ruka i kako crtaš. Dobro, džaba ti pribor ako ne znaš. Ali, ako ne važiš. Ali ne, hoću da kažem koliko si ozbiljno tome pristupila. Ti si otišla da kupiš sve što je potrebno. Da, ja sam rekao kako ovo lepo. Kako ovo fenomenalno kad nešto nacrtate. I pogledaš u papir i kažeš ovo je moja remek dela. Isto kao i pesmu kad otpevaš. Fenomenalan osjećaj. Onda sam kupila jugalj i pastelne boje i svašta nešto. A platno?
Ne. A jel skupljaš te crteže? Još uvek sam na bloku. Skupljaš te crteže? Naravno, svi su mi kući. Hoćeš možda nekad napraviti neku mini izložbu tih crteža? O, tome sam jednom pričala. Boga mi, i Miloš mi je to predložio, kaže da ne bi bilo loše. Ali to, mislim, treba da se dosta vremena posveti tome i da se odvoji jedan period života. Zato da bi to ispalo kako valja, ne mogu da pravim izložbu, a da nisam sigurna da je to ono pravo. Šta da ne, volala ti. Dobro, rekli smo da odlično peva, što gledalci znaju. Rekli smo da Hvala. Super šminka, e sad sama šminkala? Sama. Eto, uvek se sama šminka. Ali sama šminka. Onda rekli smo da super crtaš, da sviraš klavir. Ali si ti odnedavno i vlasnik jedne fast food, u Beogradu se jede dobar kebab zahvaljujući tebi. Otkud to? Jesi ručkala kod mene više? Jesi, bila si na otvaranju, jel? Da. Otkud to? Sestri Zet su držali restoran Brza hrane u Ljubljani. I onda smo došli na zajedničku ideju, pošto ja živim sa njima, živimo zajedno, da otvorimo jedan pravi kebab house u Beogradu. Pošto prava kebaba, tog pravog mesa kod nas nema. Dugo smo čekali za licencu, da ti sad ne razlažem, ne objašnjam, ali eto, pitaju me, je li to neki način da se dopuniš ako ne zaradiš dovoljno na tvom poslu? Naravno da ne. Time se bavi Zet, ja sam tu samo onako kao malo ispomoć. Ne znam da pravim kebab, ne pravim ništa od toga, ali eto, jedan lepo zanimljiv hobi. A znaš da kuvaš, Milice? Pa kad ćeš naučiti, nisi znala ni pre dve godine. Ne znam ništa, ne znam ništa. Baš ništa. I ne volim da kuvam. Šta kaže Miloš? Pa zato tako rodiš sa tim, a? Šta kaže Miloš? Ume onda kuva? Ja uzmem da operem sudove, on kaže neka ja ću. Što će reći da ti nemaš pojma ništa u kući, niti da kuvaš, niti da pereš sudove. Znam, nego još uvijek nema poverenja mene da me pusti. Zato što pretpostavljam da ti opereš sudove, a on za tobom pere ponovo, ili to sve masno? Moram da... Nije. On je to mislio da je tako, ali je onda video da ja to dobro radim i onda me pustio. Za Banje večer sam pravila česnicu. Molim te, mi to ispričaj. Sve mi, čitav proces mi ispričaj. To je bio haos, vidi. Ja sam ukucala neto kako napraviti česnicu i sve sastojke moguće. I sve sam ja to pokupovala, išla sa njim. I sad ovako, sad ne mogu mi da se seti što sam stavljala. Brašno, maslac, sjaje, ne znam ni ja. Ja sad mesim, ostaje pored mene. Nije dovoljno gusto. Mesi dalje, dadeš malo brašna. Mesi dalje. I onda sam ja to zvala sestra, onda rekla, uzmiš čašu, pa to podariš ovako na kružiće, to onako porađeš. Znaš ti nešto to mene reče? To je bilo ovako tanko, mogu si čoveka ti me ubiješ. A paru? Ne znam, paru, ne mogu da polovim lebac. Paru verovatno nisi ni stavila, pretpostavljam. Jesam, ali nisam mogla posle. Mi smo to ispoštovali, mi smo jeli taj tvrd hleb. Ja nismo mogli da naćemo paru jer je bio mnogo tvrd. A dobro, Milice, bar sam pokušala, nema veze. I htjela sam namjerno da vidim, ajde Milice, potrudi se. Sad nije, ali sljedeće godine će biti bolje, sigurno. Da, sljedeće godine preporučujem da ne skidaš recepte sa YouTube-a, nego lepo pozoveš mamu Jasminu, držiš telefon i kažeš mama, kako ovo da napravim? Ovo mi i sestra mi je pomagala, ali sam se služila i netu. I YouTube-om, aha, dobro. E, sad mi reci ovako, bila si devojčurak mali, muškobanjasta, smeđa kosica, mršava, borila se s kilogramima, u smislu da se malo podgojim, ništa, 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 ništa. I odjednom si, Milice, postala zaista, to uopšte ti ne laskam, niti, nego postala si jedna od najlepših žena koju mi imamo. Ti si odjednom porasla, ofarbala se, promenila, stvarno si postala devojka. Možda moje kose. Da, ne znam, šta ti se dogodilo? Ne znam. Ko je uticao na to da postaneš plavuša? Ali hvala, ti me stalno hvališ. Pa ali to je istina, to je istina, ništa nisam ne gledao što sad... Ja mislim da je to kako se čovjek iznutra osjeća. A i valjda kako sazrevam, ne znam. A ko te natjerao da se ofarbaš? Jer ti si, jedan dan si bila dete, neko i sutra... Pa da, znala sam da Žika uvek tu nešto napravi neki preokret. Da, to je bilo za prvi moj album koji je izašao 2009. godine, gde je meni predložio, čoveče, gledao sam onu imitaciju gdje si imitirala Karleušu. To je bilo 2007. dve godine pre toga. Kako ti stoji plavo? Ja kažem, ja da budem plavuša, nema šanse. Kaže, što ne probaš, čoveče, ti već počinješ da sazrevaš i da rasteš polako. Ajde malo promijeni nešto za novi album. Onda sam se ja išatirala i to je polako počelo da prerasta u sve plavlju boju.
I zaključili smo da mi je ovo najbolja boja do sada i neću da menjam. Pa jeste, stvarno ti super stoji. Stvarno si ono, sad si, jesi svesna svog izgleda? Sad sam razmišljala da opet promenim nešto za CD, ali da ne diram boju. Ne. Odlično izgledaš. Jesi li svesna svog izgleda? Jesi li svesna na to da svojim izgledom možeš da kontrolišeš muškarce? Time ne, ali da sam svesna, svesna sam. Pa ne mogu da kažem, da sad kažem jao, pa ne. Svesna sam. I kad stanem ispred ogledala, vidim šta vidim, jel? U zadnje vreme sam se ugojila i to vidim i to kažem. Pa sam počela ja malo da vodim računa o ishrani. A tek sam počela. Jedeš bademe? Jedem bademe, pijem sokiće, da. Ali vidim naravno i kad imam trbušnjake, pa imaš ogledala pa se pogledaš. Vidiš kako izgledaš. I uvek sam bila zadovoljna svojim izgledom. Naravno ne kad sam bila mršava, ali kasnije kad sam se ugojila, sve se to nekako fino popunilo, tačno gde ih treba. Tako da mi se dopada moj izgled i dan danas, ne bi ja to ništa ni punila, ni dopunjavala, samo bi smršala malo. Da. Kako izgleda tvoj jedan običan dan mimo Miloša? Do koliko sati spavaš? Joj, mnogo volim da spavam. A tako, u poslednje vreme imam malo vremena za to. U stvari, ne stižem da spavam jer dosta radim. Puno spavam, znači kad ustanem, ovako, otprilike, ovako. I tako sam po ceo dan, znači ćuba na vrh glave. Uvek idem bez šminke. Nikad nisam bila opterećena izgledom kako ću da izgledam preko dana. Normalno kada odem, ne znam, do nekog tržnog centra ili do bioskopa da se malo uljudim. Ali sam generalno jako opuštena i volim trenerice najviše i patike. Jel treniraš nešto? Jel ideš u teretanu? Ne. Ne, a trebalo bi, da? Već tri godine ne, a trebalo bi, stvarno bi trebalo. Već tri godine si neredovno u teretanju. Nikad. Dobro. Znaš kako, od danas sam na kiwi dijeti. Jedeš sve osim kiwija. Dobro, uvek, pošto polako privodimo, žao mi je, pošto bi s tobom pričala do preko sutra, ali prosto takva je koncepcija emisije. Uvek na kraju pitam, kakvi su planovi? Ti sada, osim svog posla, osim nastupa koji imaš već zakazane, imaš i zajednički koncert sa Šabanom Šaulićem koji je u pripremi. Imaćemo i po cele bivše jugi koncerte. Što se tiče mojih planova, samo mojih, pripremam novi album, imam već jedno 4-5 novih pesama. I imam jedan duet. Jao. U stvari možda dva. Jao. Dva, ali jedan će biti mnogo veliko iznenađenje i to niko ne zna čemu se kaže. I ne smiješ ni da otkriješ, jel? Ne i neću. Dobro. Iznenađenje u smislu nije očekivano da bude duet sa tom osobom? Nije očekivano. Aha. Nije očekivano, nikako. Joj, pa to je odlično sad za razmišljanje svima. A kad će biti taj duet? Hoće na jesen ili pred let? Trebalo bi sad u skorije vreme. Pesma je urađena, tekst radi Marina Tucaković, pesmu rade Blizanci, samo da se to još onako skroz sklopi kako treba i radi se spot i onda... I onda to kreće. Dobro, bravo, držim fige, Mico. Nedavno si u Banja Luci na Oskaru popularnosti dobila Oskar za hit godine zajedno sa MC Jankom. I za najbolju interpretaciju pesme Konačna odluka. I najbolju interpretaciju, dobro, izvini što nisam sve lepo naučila. Da, Konačna odluka. Kako je došlo do toga da ti sa Jankom snimiš duet? Bo, to smo isto jako brzo došli na saradnju, tako što sam ja nastupala u Beču, u jednom diskoteci gde je DJ puštao samo MC-eve. I onda sam ja pitala našeg menadžera, Bubu, njega pozdravljam ovom prilikom i njegovu porodicu, što se ovo ovde sluša, čoveč? Ja pevam sve najnormalnije pesme, niko... Da sad kažeš da je nešto wow, reaguju oni, ali nije to to. I onda mi je rekao, pa ovde su ti sad popularni ti MC-evi, znaš, ne samo ovde, svuda. Kaže, ja poznam MC Janka, hoćeš mogu da te upoznam sa njim, sam rekao, može, što da ne. Otišao do Janka, zdravo, ja sam Milica, e, imam ovu pesku, hoćeš da čuješ, da ti moje zlato, super, može. Hoćeš da pevaš, može. Za pola sata sam opevala pesmu i tako. I Milice, ti si... I gotovo. I ti si u tom spotu... Pokazala butku. To sam svima rekla. I svi su pali u nesvest. Jer si zaista onako wow. Hvala ti na tome. Ja nisam ni znala šta će stilski Vanja Pantin da mi donese. Ona mi je rekla, drži ovaj body, drži ovu jaknu i to ćeš da obučeš. Kažem, ženo si luda, sve se vidi. Ma neće to, ajde, snimat će to do pola. Onda sam ja rekla snimatelju da me snima stvarno do pola.
I onda sam, kad se snimanje završilo, otišla na montažu kod njega i on mi je puštao kadre i kaže, čekaj. U, čoveč, ovo dobro izgleda. Pa si mi rekla da ti ne snimam noge i pozadinu. Pozadinu. Ja kažem, pa dobro, da, ali evo samo na blic, to je baš onako, fino je ispao, nekako tako su mi namazali noge, ne znam, ja nije, ne izgleda to tako baš. Izgleda neizmišljeno. Nije baš izgleda, tako, ljudi, ja vam kažem iskreno. Ja te viđam svakog leta na moru i izgleda. Nije baš tako, tu sam se nekako namestila u tom kadru i ja kao, oh, wow, super, ostavi. Pa, što se ja ne namestim tako u tom kadru? Tako je neizmišljeno, izgleda. Pa jeste, šta smeš? To je istina. Neco. Pa to je istina. Dobro, hvala ti ako tako misliš. Pa misli ja ceo svet, ja kogod je video taj spot, svi isto misle što i ja, ali ti ostaj pri svome, nema veze. Ja ostajem pri svome. I tad je bio veliki boom što se toga tiče. Onda su me zvali novinar i rekli, pa ti si se skinula. Ja kažem, zamisli, Jennifer Lopez se skinula, čoveče. Pa? Pa dobro, znam ali kako, mislim, ti si do sad bila fina, Mice. Kažem, dobro, šta podrazumevate po tim fina? Ako sam ja fina, ja sam fina, tako sam vaspitana. To je show biznis i što da ne. Tad sam, kad sam videla kako to izgleda, rekla, može. Ako može Jennifer Lopez da puti, mogu ja za moje zlato. Pa tačno. I to je onda ispalo tako. Konačna odluka je... Ispalo je dobro. Ispalo je sjajno. Konačna odluka je pesma sa festivala, malo pre smo spomenuli kako je došlo, koliko ti je Miloš tu pomogao. Pesma je postala stvarno ozbiljan hit i nekako od zadnjih 2-3 godine nepogrešivo pevaš isključivo i samo hitove. Nikome neće držati pod ključem, otrov će nekako izaći. Kada jednom budeš bio trezan, prvo se isplači. Prezirem svoje ime, kada ga ti izgovoriš. Ne želim dodir tvoj, ni da ti čujem glas. I svako osim tebe mi je spas. Ovog mi proleća, za noću venućeš, rukama, nogama, kopaćeš, grebaćeš. I znam uslediće će hiljadu poruka, a broj promenit ću, ne dam ti oduška. Ovog mi proleća, za noću venućeš, rukama, nogama, kopaćeš, grebaćeš. I znam uslediće će hiljadu poruka, patit ćeš što mi je konačna odluka. Veliki rez na otvorenom srcu, zauvek odneću bez reči. Al vreme vratit će ti bol zbog mene, koji se ne leči. Prezirem svoje ime, kada ga ti izgovoriš. Ne želim podir tvoj, ni da ti čujem glas. I svako osim tebe mi je spas. Ovog mi proleća, za noću venućeš, rukama, nogama, kopaćeš, grebaćeš. I znam uslediće će hiljadu poruka, a broj promenit ću, ne dam ti oduška. Ovog mi proleća, za noću venućeš, rukama, nogama, kopaćeš, grebaćeš. I znam uslediće će hiljadu poruka, patit ćeš što mi je konačna odluka. Ovog mi proleća, za noću venućeš, rukama, nogama, kopaćeš, grebaćeš. I znam uslediće hiljadu poruka,
neću, ne dam ti oduška ovog mi proleća. Za noću venućeš rukama, nogama, kopat ćeš, grebat ćeš i znam usledit će hiljadu poruka, patit ćeš što mi je konačna odluka. Ona me pitaju kako biraš hitove. To, kako biraš? Ko ti pomaže? Uvek posećaju. Uvek posećaju. Kad mi puštaju demo snimke, ako se to na prvu loptu, da kažem, žargonski zalepi za mene ili ja za tu numeru, to je to. Ne uzimam nikad numera da slušam po 5-6 puta kući pa da razmišljam da li treba da se menja ovo ili ne. Ako mi se tu nešto dopadne, ako nešto žicne, to je to. Tako biram besmo. Jesi se sad za taj duet zalepila? Ovo. Jesi? Da. Dobro. Ja ti želim da ti taj duet bude slušaniji i spot gledaniji 20 puta nego što su to bile tri moje čaše, koji je apsolutno rekord oborio tokom prošle godine. Koliko, ja ne znam već koliko miliona ta pesma ima i konačna odluka i sve onako pesme koje ti idu unazad i da se nikad ne promeniš, da uvek budeš tako pozitivna, neću, i vesela i draga i mila i da, ovaj, da ne dozvoliš da te niko na ovoj javnoj sceni ubedi da se ponašaš drugačije, ne treba, jer si zaista jedna sjajna osoba. Ne mogu da me ubede, hvala ti na tome, ja tebe puno volim, privatno se družimo. Ja sam takva pa sam takva i tako su me moji vaspitali i ne menjam se. Kako sam ovako kod tebe, tako sam i privatno. Puno ti hvala i očekujem da ćemo u onoj drugoj emisiji Halo Halo da pevamo nove pesme, jel važi? Hoćemo sigurno, da će Bog u skorije vreme. Hvala ti puno, emisija je bila zaista divna i još jedan veliki pozdrav za sve gledalce tvoje emisije iz profila. Hvala tebi, pozdravi Miloša i pozdravi tvoje puno. A vi poštovani gledalci, šta da vam kažem? Milica Todorović, nema potrebe da dodajem ništa, niti da oduzimam, sve vam je jasno.